Evo ovako, farbanje gelendera. Farbanje gelendera sa skidanjem rđe, špaklom i malo zašnjeglavanja. Znači sad sam skoro tu baš kod mene u kraju radio, čovjek je jako fin, daj samo da mi ne bude ono ružno ovako, stvarno mu je bila ružna ograda. Ja sam ipak lakše mi je da ponesem na brusilicu, se stavi čelična četka kružna, s njom pređem te rđave delove, oprašim, nabacim onaj, nije korsantin, nego za rđu. Tečnost postoji za rđu, nju namažem, mora se sačeka, sutra dan dođeš, gledaš da ne pada kiša i prefarbaš, može sad i onaj 3 u 1, može i osnovna, pa posle toga prva ruka boje, to je završna boja, znači nitro najbrže suši pa masna, nitro najbrže suši pa akrilna pa masna boja, znači to su te neke 3 vrste koje se traže u farbanju gelendera i farbanje gelendera sa kompletnim skidanjem boja, čeličnom žicom i tako dalje, to je ova čelična žica koja ide na brusilicu, znači komplet boja se skida sa skidolom, tu već ide skidol lakše nego fen, onda se prelazi sa čeličnom četkom, sve se maže ponovo, znači kad se delimično skine rđa, ona ostane onako fleka, ona se vidi, generalno se ne vidi kad se to sve ujednači, ali ljudi hoće recimo komplet ponovo da se zaštiti zbog rđe, zbog ovoga, zbog onoga, onda oni farbaju komplet gelendere i to komplet farbanje se radi otprilike tim nekim postupkom.